Ja volim kad mi drugare dolaze, ali ne dolaze mi. Ceo život sam bio sirotinja. Ja sam Marko Cvetković. Ovo je Joca, ovo je Miša. Najmlađi brat se zove Mikola. Ja sam Cvetković Ivica, iz Trnovča sam. Rođen se 92. Imam 30 godina, otac sam 6 dece. Živimo od mojeg primanja od 38.000. Sve što uspijem da uhvatim posao da radim, ja sečem drvo i da cepam drva, sve radim. Svaki dinar mi znači. Živimo samo od moje plate, žena prima dečji dodatak. Ja najviše volim da igram i da učim. Otac mi je invalid, nema nogu, psihički nije baš uračunljiva osoba. Ja sam ga prihvatio, otac mi je, pa šta da radim? Ima Boga, pa šta da radim? Moram. I o teško bolesnim roditeljima i o deci brinem. Sami smo sazidali celu kuću, od temelja do krova. Kuću ne mogu da završim, koliko mogu toliko smo sazidali kuću. 10 godina sam bio pod kreditom. Teško je živjeti, ne mogu da kažem, zaista teško. S mojom platom i današnjim poskupljenjem i svemu, teško je živjeti, iskreno da kažem. Samo velika ljubav i kad dođem kući, raspoloženje mi je što dođem i igram se sa decom kući. Onda zaboravim na sve brige i probleme i na muke. I kad dođe da me muče, onda malo i zaboravite i sve. Pa zajedno radimo domaći, pa se igramo, pa i onda ajde, prođe dan. Važno da imaju i da pojedu i da popiju malo i da imaju čistu garderobu, da idu u školu, da se ne razlikuju od druge dece. Zimi teško da zagrejemo, sa 2 šporeta grejemo i ne može da zagrejemo u sobe. Hladno je baš. Do kuće sam sproveo kiten crevo, pa sam onda baštinskim crevom razvodio do kupatila i do kuhinje vodu. Ovaj tablet sam našao u smeću, zaletalo sam u pozadi bateriju, zaletalo sam u zvučnik, razveo sam u žice da bi primao signal. I polomljen mu i tač i ekran, ali funkcioniše. Nekako da bi deca imala s čime da se zanimaju, da uče, da gledaju. U kući ne može niko da im dođe, nemaju neke uslove da može se skupu sa društvom, da se igraju, da se druže zajedno. Da može dete da bude slobodno, da dovede društvo, da se igraju, da uče zajedno. Lepo je da može drugara da dovede i da ima svoje mesto gde može. Ja nisam mogao da sredim i u drugu sobu, nisam mogao da doredim, nisam imao više. Ovako svi su zajedno u istoj sobi i da treba nešto da uče ne može. Pa deca mi se ne žale ništa, oni i ne znaju. Oni su uglavnom, ajde da završu domaći, da se igraju. Nigde ne mogu da ih izvedem i da ih provedem i šta, nemam odakle. Ja nisam imao igračke, onda sam izašao napolje, sam se igrao. Pa ne dolazim drugari, nemam nigde da organizujem ni rođendan. Rođendan kupim neku tortu, malo tu sa braćom i sestrom isto malo proslavimo. Ukratko, pa šta da radim? Nisam baš dobro sa zdravljem. Imam srčanu astmu, astmatičar sam. Prošle godine mi je puklo slepo crevo. Što sam imao autogolfa, morao sam da ga prodam da bi bio u bolnici. Mnogo sam izgubio vremena u bolnici. Po neki put sad krenu mi jaki ponovo bolovi, ali mora da izdržim. Istovaram smeće u kamionu, fizički radnik sam, ali mora da izdržim. Ovu štalu sam sazidao sa ciglama koje sam skupljao po smetlištima u Pomoraviji, kako narod bacao. Ima razna cigla, i debela, i tanka, i široka, i razne. Ja sam malo po malo donosio i tako sam zidao štalu. Pomažemo da ovako stegnemo krevet i pomažem da obrišem ovu sobu i pomažem mami da ovako počisti sobi i drva. Kad porastem, želim da budem moj učitelj. Pa ja molim sve dobre ljude, dobrog srca i dobre duše ko hoće da nam pomogne.
da mogu da sredim kuću, da imam bolje uslove za sebe i za svoju porodicu.